Hvala ti na subu, lajku i šeru. Hvala ti na subu, lajku i šeru. Yo, dobrodošao na kanal. Mau. Ljudi, dobrodošli u nove epizodi Need for Speed Underground 2, 64. epizoda po redu, ne znam koja epizoda po redu. Kamera mi je u kurcu, nema veze. A u kurac da mogu da namestim. Return to Explorer mod, da. Da. Kaže da smo na 58%. Nije strašno. Gde? Ovdje. Ne znam da li prvo level ili drugo level. Ljudi, ja ne znam više da li da nastavljam ovaj serijal ili da ga završim. Ne znam šta vi kažete. Ali kad smo već stigli toliko mnogo, možda bi trebalo i da ga završimo. Iskreno. Nemam pojma šta vi kažete. Jer što duže igram, to je sve jedno te isto se vrtim u krug, kao sada što je igram URL trku. I prošla epizoda mislim da je bila URL. I sljedeće će bude URL i sve se vrti oko URL trke. Znači imamo najbrži auto, nabuđeni do kraja. Tako da ne znam, nisam pametan. Šta da radim? Iskreno i smogala me. Hoće se me da znam. To je to. Šta je u tega drugi lap ima četiri. Dobro, aj četvrti onda. Četvrti lap. Dok su prošla dva lapa, zeo sam jedno 15 puta. Ali to je dobro. To znači da mi se spava. Jebem ti više igricu. Najduže igrice, nema šta. Čak i Most Wanted mislim da nije toliki. Ne traje toliko ni Most Wanted, ni onaj Karbon. Da, ni Karbon nije traje toliko. Kad malo bolje razmišljam. Da ga. Opet zelo mi jebate. Doduše, Underground 2 ono, jedno od najlegendarnijih. Karbon isto legendaran. Legendaran, tako se nešto kaže. I ovo Underground 2. Ba to. Underground, Most Wanted i Karbon. To su te tri igre koje su bile legendarne. Samo što su malo preterali s ovom Underground 2. I evo te prvi lap gotov. Četvrti lap. Tranzicija je, znam da ubi Bože, nemojte da mi sudite, nisam bio u istoj liniji. A sad sam samo vikao, malo pre sam zjevao u prvom lapu, tako da ćao. Sad sam zjevao. Nemojte da mi sudite. Je, možete šta? Neću da kažem, neću. Ja sam family friendly kanal. Ja poštujem mušku i žensku populaciju. Žensku više naravno. Žena, javite se na Instagram, ima li donje crta 97. Mogu da vam dam savjete. Umem da slušam i da uvaljujem dobra
Dobre savjete. To sam htio reći. Dobro. Ja sam ovdje... sad ću vidim ove zvezde. I ovdje levo i ovdje nam je zvezda. Zvezda nam kaže treba da stignemo negdje za minut i po, moj ti pipo. Možda zamisliš da treba da stignem tamo odakle sam došao. Koja logika. Odakle sam sad došao. Ne, pametni su oni. Stvarno. Ume da te jebu. Ne veze. Ako nešto znam put. Malo pred nisam udario tu. To sam sad namjerno udario. Da ne bude da sve radi... Perfekt. Ništa, nitro i to je to. Ajde, bato. Ne znam koliko sam išao, ali išao sam u 320, mislim. Imam neki čudan zvuk. Neko škripenje. Okej. Nisam se čuo. Zašto ne bi se čuo? Okej. I idemo do Google Festa. Ovdje kaže 3 minuta i treba da stignem tamo, pizdu mater. Malo ste ga preterali, lajte. Ali, stižem 3 minuta, nije. Imam dovoljno vremena, ali zašto su stavili tu zvezdu toliko daleko? Ispada kao da ja neću da stignem to. A ja stižem sve. Udario sam space za ovo. On mi ide iz nekog razloga nitro. Dok. I to je nešto. Au. Au. Niko to nije mogao da vidi. A gdje me što je nastavio jebeš me levo desno, mogu sam tamo idem pravo i to je to. Mislim stvarno. Evo te spav noći, ne vidi noći. Gubi mi se mapa. Da, spav. Ma, čista slika i to. Save. Mislim da ovdje desno ima nešto. Da, vidio sam da go Streetix. Joj, jebem u sve pleme. Ove auto nisam isprobao na Streetixu. Ali je izgleda dobro. Prvi put da se naborim za prvo mjesto. Dobro, Bog me pogledao. Dobro, niti blizu me novi. Lagano. Prvi lap gotov. Idemo na četvrti krug. Zadnji finalni.
Zadnji finalni auto bio ispred mene. I sad sam ga prebao. Previše sam se zajebao. Htio sam napravim 360 non scope sa ručnom, ali od toga svega sam napravio samo ručno. Bez 360. Super. I StrickTix pobeđen. Šta kaže bilo 58%, sad je 59%. Leli. Mnogo pre. Radno. Ljudi, uz dužno poštovanje mogu da završim klip. Ne vidim na oči. Brzo što sam snimio ovo par trka. Možda ćemo i ovako, nadalje ovako kraće klipove na brzinu. 2-3 trke i to mu je to. Hvala vam još jednom što ste bili tu. Kraći klip. Budite mi dobri, volite nekog i neko će voliti vas.